jasno je, u igri je čitav ljudski rod. Nema nikakve sumnje da planeta kakvu je znamo više nije ista. Da bi se ovo realizovalo, pokrenuta je čitava mašinerija. Ona je odavno pokrenuta. I mi smo držani u iluziji, u matriksu socijalizma, komunizma, socijalne države, igrajući se igara na jednom drugom frontu, nekako čisto ljudske sreće, postojanja, umetnosti i tako dalje. Dok se to odigravalo, ova mreža je stavljena u pogon i sada vidimo kako ona steže sve jače i jače. Da, nas su uvek proglašavali da smo opterećeni teorijom zavere. Taj izraz, možemo slobodno reći svim našim gledalcima, je odavno odbačen, bačen u kantu za đubre, kao jedan od načina onog orvelijanskog govora na koji su destimulisane snage da se protiv njega bore. To je posebno urađeno u čitavom svetu, ali sa posebnim žarom ovde u Srbiji, budući da smo mi imali sjajne teoretičare kakve je svet samo poželeti mogao. Jedan od njih je profesor dr. Smilja Avramov, koji je o svemu ovome i trilateralnoj komisiji i mreži zavere pisala još krajem 90. godina, odnosno krajem 80. godina. I to tako ubedljivo. Ali tada smo uvek sumnjali, međutim, sada je sve ogoljeno. Evo, poslednji događaj u Ukrajini, sve ono što se nama događalo, mi nismo mogli ni da pretpostavimo da smo ponovo prvi u nečemu. Treći svetski rat praktično je počeo rušenjem Berlinskog zida. Jer sve ono što je Orvel pisao 1948. sada se realizuje. Verovatno da je njemu nešto bilo od svega toga dostupno. Orvel, koji je u stvari novinar takođe bio BBC-a i njegovo pravo ime nije George Orvel, zajedno sa Huxleyem predstavljaju ljude koji su u stvari ispisali blueprint, odnosno svoju projekciju novog svetskog projekta po zadatku centara moći. Aldous Huxley je čovek čiji je brat Julian Huxley osnovao zapravo eugeničko društvo u Britaniji i bio je jedan od vodećih ljudi da bi kasnije, nakon rata, bio i našao se na čelu Ujedinjenih nacija.